Sad se setio, Vesna, šta je razlog Filipovom trčanju? Organske makarone. Da. Ja da se gubilo neke organske, mi kupujemo samo neke spelce. Testeninova, nije bilo danas, nego kao neka organska spela. I on kad je video, kao joj, ovo je mogu ukrati, povratit ću na utakmicu. Pojede on sve i ovo vidi. Evo, kreš. Sad samo to da jede. Da. Nabio ga je laktom, samo tako je. Policajci tamo glume da mi je znate. Za onim kolim. Da. Ima 10 navijača. Evo ga,
da je Cane samo malo brži. Ko što nije. Dragane, Dragane. Bravo, bravo, mane. Ja, svi nešto mnogo trče. Nešto Filip, ajde, nego svi trče. Kod da se odjednom dobe neku snagu. Je. Možda trebalo malo vremena da... Da, ja stvarno, bo, mislim... Ja stvarno, mislim, ove svi trče, baš ono... Nemaš igrača da stoji. Let's go!
daska. Vidi pi, vidi pi. U gol. Ma bravo. Evo ga, ajde. Ja! Thank you.
bravo. Bravo sam, bravo sam. Puče noga je. Bože, odličan. Bože, čo. Pravo mesto mu je. Bravo Luka! Bravo, bravo. Nije duel mesta, rođak ide u mesta, ne ide na loptu. Sedamne puti je prosti na loptu. A nije tu i tako. Da. Bravo, Božo. Objasnio.
Bravo, Božo. Emiću, evo me Nadi. Hvala slabo. Šta bi? Ma ja neću ništa, ja sam jeo. Pre nego krenem ću da donesem. Štaljkom široka. Ima svoje alate. Da. Ajde, Dragane, izaći.
Ajde bre, sudija je. Bra. Tebi je žuta karta. Neko, je li ona Cane? Nije Cane. Ne, ovo je Bek. Marko. A, Marko. Bravo, Gagi, bravo, Gagi! Alo, e, e, može! Pravca. Evo ga. Ja! Deset minut. Thank you.
Misli da ispadne da ovo namjerno? Da, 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 da. Dobro, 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 i predaj. Može, piki slobodno. Odlično, lepo ga gurno, da mamu dao, dao pogon. Ajde, Cane, daj. Ja, Cane, je. Ja, son. Tu svirao sad. Stefane! Na skok, Stefke! Pusti to! Gagi neko! Gagi! Gagi, sam ti uli! Aj bre, sudija bre. Bravo!
Ček, mare. Jebote, šta si mirao sad kad je... Kad je ušao u šut, on onda svira. Dekaro! Ajde, deki, ali ne može, blizu je to za deki. Dekaro! To, dalje. Dekarov!
Da, buf. Sam, Piki. Vuci. Bravo, bravo. Pa ne znam koliko je pokazao, 2 ili 3 minute. Ja mislim da je to sad, samo što nije svirno. Bravo, Božo! Bravo Božo, bravo Božo, Boža carija. Oslobodi se!